Putovi nas inspirišu, biljke opuštaju, a cveće pokreće lepe uspomene. Zato dobrodošli u 61. izdanje Cvetnog kutka. U ovo nedeljnoj emisiji od Dejana ćete saznati kako izgleda plod magnolije grandiflore, ali i dobiti savet kako da zaštitite abutilon od niskih temperatura. A kad smo već kod saveta, Ivana Krga Veljković uputit će vas u orezivanje četinara, dok će nam Vesna Petrović iz Flora Express objasniti zašto je dobro imati skimiju u vrtu. Za kraj, dok smo još uvek u prazničnom raspoloženju, idemo u planine, odnosno u park prirode Stara planina. Verovatno ne znate šta je ovo. Ovo drvo je magnolija grandiflora, zimzelena. Magnolija ima beli cvet, nekih 20 cm, miriše na vanilinu limu. E, a posle tog cveta izađe šišarka, a posle šišarke, evo pogledajte, kao mali bubrezi. To je zrelo seme od magnolije grandiflore. Lako se prima, drži se u frižderu 24 sata u salvetama. A onda se posadi, temperatura 25 do 30 za klijanje i bez problema klija. Samo što sporo raste. Ovo je trebalo nekih 25-30 godina poraste. Tako da strpljivo, iz ove male semenkice bude ovo. Ali ja sam vas zbog drugog danas pozvao. Ovo je abutilon. Kineski fenjer. Boja salmon. List, što kažu kod nas, melirani. Pogledajte ovo. To je biljka koja, na par mesta sam čitao, da može podnese minus 10, ja nisam testirao. Negde piše minus 5, a negde piše 0. Sve u svemu, biljka ne može da prezimi kod nas 100%. Tako da ću ja sad izvaditi, saditi u saksiju i uvjeti na toplu. Prilično ima jak korenov sistem. Sada ću vam jedan mali trik. Ovo je u maju bila ulica biljka, a pogledajte sada. Sa saksije sam je namjerno posadio u zemlju. Ona je probila tu saksiju i ukorenila se bez problema u zemlju. Da bi što manje patila, sad je mnogo lakše. Znači, korenov sistem je tu i da se ovo skrati, ja joj bacim veću saksiju i mnogo će lakše podneti tu promenu unutra, kidanje korena. Cilj mi je da prezimi zimu bez problema, da ne opade lišće, a ako opade lišće, orežite i ono će ponovo da krene da raste. Uvek koren neka bude u zemlji. Ovaj neće. Obavezno malo perlita, to sam već pričao, zbog vlage. Ili suvišne, ili manjka vlage. Pored svetlog prozora, temperatura neka bude oko 10 stepeni, znači to je neka prohladna prostorija. Tamo će najviše prijati abutilonu da prezimi zimu, a sledećeg proleća u baštu i možda poraste 3 do 4 metra.
Iako većina četinara ima svoju prirodnu formu i dovoljnu gustinu četina, rezivanjem njihova lepota može dodatno da se istakne. Ovom merom nege postiče se zgušnjavanje četina, a kako svi četinari dobro podnose orezivanje, oni predstavljaju odličan izbor za žive ograde ili formiranje neke od topijarnih formi. Pravo vreme je da orežemo naše četinare. Ukoliko u vašem vrtu imate kuglaste forme četinara ili bilo koji oblik koji se oblikuje, u spiralu ili loptu, možete pristupiti sečenju pravo je vreme. Pre nego što padne sneg, kako sneg od svoje težine ne bi oštetio ove mlade vrhove, kako bi biljka zadržala dobru formu, možete da uzmete i da orežete biljku. Da li ćete to raditi sa nekom od mašina ili ćete makazama, sasvim je svejedno, bitno je da biljku orežemo. Kako znamo koliko trebamo da orežemo četinare? Možemo da ih orežemo, na primer, nekih 15 do 20 cm. Kao što vidite, ove mlade delove, koji su dosta meki, oni su zdravi i jedri, daju oblik našoj tuji, tuji globozi, ali kako bismo dobili gušću formu, da biljka bude kompaktnija i čvršća, znači ja sam se odlučila da orežem nekih 20-25 cm sa ove biljke. Nije dobro da kada režemo, na primer, prepolovimo zelenu masu na našim četinarima, uvek se trudite u zavisnosti od forme, da skinete, na primer, između 5 i 7% od veličine biljke, 5 i 7% zelenog dela, kada su u pitanju globoze. Kod kuglastih formi žbunova, ukoliko ih tako oblikujemo, opet možemo da skratimo u zavisnosti od veličine žbuna od 3 do 5 cm. Kada sečemo spirale, pratit ćemo postojeći oblik na spiralnim formama i njih ćemo rezati možda santimetar ili dva. Kada smo orezali našu tuju, pa biljne ostatke koje imamo dole, najbolje je da ih uklonite, da ih bacite. To su sveži biljni ostaci koji se ne mogu koristiti za malčiranje ili za prostiranje po zelenim površinama. Za to se uvek trudite da stavite malč. Iako volim kada se stavlja malč da se prvo stavi podloga, odnosno agrotekstil, pa tek onda malč, kako ga vetar ne bi raznosio i kako bi zalivanje bilo adekvatno, ukoliko ne koristite malč, možete staviti nešto od ukrasnog kamena ili oblutka. Ali svakako, sav biljne ostatke koje imamo od sečenja treba ukloniti i očistiti sve ispod biljke. Kalemljene forme drveća imaju veliku primjenu u hortikulturi, kako u vrtovima, tako i kao drvoredne sadnice. U zavisnosti od plemke, odnosno kalema, dobijaju se različiti oblici krošnje. Ove nedelje vrsni kalemar Zelenila Beograd Mile Ljuna pokazat će nam kako se izvodi kalemljenje na okce.
Mile, dobar dan. Dobar dan, Deki. Jesi mi dobro? Evo, radi se. Šta se radi? Evo, nešto kalemljenje, neki limunovi. Ti si ovdje, ko obdanište ovaj za biljke? Pa možeš reći. Malih nogu ih uvodiš u život. Tako je. Šta se radi danas? Evo, mislio sam da vam demonstriram jedan način kalemljenja. Može, može, ti si ekspert na to. A imaš ruku, što je mnogo bitno. Znači, ima ko zna, ko nema ruku. Treba i ruka i oko. Da, da, da. Evo, sad ćemo da uradimo to. Skidaju se. Skidaju se liste. Čak i ove bodlje. Radit ćemo sad popularno okuliranje, to je na okce. Pravimo jedno slovo T. Znači, potezom na dole. I ovde, gore, napravimo jednu liniju pravu. Moram da stavim naočare. Na pomoćna sredstva. Da. I odvajamo koru. E, Mila, dok to radiš, ja da te pitam, podloga je koja? Podloga je iz semena proizvedena. I stara je jedno 4 godine. Jer, izvini što je pregledan, mnogi ljudi ne znaju. Znači, oni misle, dođe, kupe limun i to je to. Ne, pa... Moram objasniti svaki korek. Tako je. Znači, bitno je da posejemo, ona nikne, onda se secka... da ne bi puno rasla, da bi dobila zadebljanje. Da, to je ovo i tako, vidite. I onda ona, ovo je maltene, možda i treće i četvrto rezanje. I sad ide na ovu, odvajamo koru. Iz ovog ovde, mislim, ovo je podloga, ovo je plenka. Sa plenke uzimamo jedan pupuljak i stavljamo ga u to. U taj te zarez. Baš to. A koja je najbolja podloga? Najbolja podloga je sibirski limun poncirus, zvani. Ali pošto je on čest sa iglicama, on ide na procep. Ajde da pokažemo sada to našim cvetnim prijateljima. Tako je. Evo vidite. Da, da, odvori se. Odvoji se lagano kora. Poenta je da se odvoji. To nežnije, polako, polako. To znači da ona soči, da je počela... Znači da se ne ošteti ispod kore. Tako je. Veoma delikatan posao. Jeste, strpljenje. Strpljenje i to mora da radi stručnjak. Tako je. Evo, otvoreno. Sad ćemo skinuti s ove jednu. E, sad to pokažemo kako se... Tako je. Tačno skidete deo. Sećemo. Znači, sečemo ovaj list. Postavljamo malo. Sad uzimamo. I skidamo ovaj pupoljak ovde. Sve sa korom. E, to je bitno, da. Ovako, na potez na dole. Okrenemo drugu stranu. Isto tako. Prvo ga znači trasiramo, da se gaže ovaj ivicu. Tako je. Evo ga. Eto, da se to mora da vidi kamera, to je najbitnije. Evo, dobili smo ovo. S time što bi trebali drvenesti deo iz ovoga da izvadimo. Tu je ostalo. A znači samo kora ide? Samo kora. Da, to je dobro. To je isto bitno. Izvadili smo. Sad ovo stavljamo u ovaj slovo T. Znaš šta, ti moraš ovdje muziku neko pustiš, mnogo lakše ide uz muziku. I to da, ide. Veoma nežno, tihu muziku. Trenutno mi je onaj kvaru. Aha, da. Muzika. A inače ima muzika uvijek? Ima. Pa to, pa. Sveće voli muziku. Sad ono beži. Upalo. Uzimamo gumicu, traku za kalemljenje. Što ja predržim? Evo, samo držite. Gotovo. A reci mi, zašto se seče list ovako na... List kad je ceo, on vuče puno soka. Energije, da. Energije. I ne može on... Znaš kao kao na automobilu pumpa radi, a ono nema, razumiješ? Da, da, da. I onda kada presečeš, on tu napravi taj kraj, znači i vuče samo za taj deo. I onda ona hrani ovaj pupoljak odavde, treba da se akcelira. Sva energija ide tu. Tako je. Usmerili smo ga na to. Da, da, dobro. Znaš, onako bi ono išlo prolazilo pokraj njega, išlo obamo na list koji je nepotreban. Da, da, da. Teže bi bilo primanje. Tako je. On bi trebao sad za nekih 7-8 dana da otpadne
I onda ide odavde gde smo ostavili, tu ima jedan krećeno spavajući pupoljak I on se aktivira. Da. Eto ga. Dobro. Znači, ovo je bilo kalemljene na način koji se zove okuliranje. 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 Popularno na okce. Na okce. Tako ga na zovu okce. Narodu, da. Jedna vrsta. I sad, pošto imam ovdje jedno okce poviše, da, dovoljno je. Da vidio. Evo. I sad se seče to, ovo je višak. Znači, da. Ona će ovdje napraviti prekid I hranit će se, poenta je da ovdje izbije taj mladi nova vrsta limuna. Da, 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 da. Što se tiče limuna, limun je majeri, koji više puta rađa. Znači, nije ono mesečar, da, da, da. Nego mesečari svakog meseca, ima mlade, stalo, cvetove. Znači, cvetovi, da. Može se držati stari plodovi. A, i tako da, da, da. To bi bilo to za ovu epizodu, a sljedeći put pogledajte kako će Mile da kalemi na drugi način. Ovo je bilo na okce, a sljedeći put ide na procep. Budite s nama I budite strpljivi, naučite nešto novo od ovog majstora. Snimajući emisiju Cvetni kutak, često od baštovana čujemo kako tokom zime nisu zadovoljni izgledom svojih vrtova. Njihova glavna zamerka je da su im bašte sive. Ali I za to postoji rešenje. Skimija je odličan izbor, jer svojim crvenim pupoljcima tokom hladnih dana daje živahnost svakom vrtu. Pa danas ćemo pričati o jednoj vrlo lepoj dekorativnoj baštinskoj biljci. To je biljka Skimije japonica rubella. Ona je sporo rastuća, zimzelena biljka. Šta nju krasi? Krase je sjajni kožasti listovi, krase je ovi pupoljci koji se formiraju u vreme jesenjih dana I zadržavaju se dosta dugo. Tek početkom proleća se otvaraju, budu bele cvasti, grozdaste cvasti. Japonika je vrlo zahvalna biljka za baštu, zato što ne traži puno održavanja, odnosno traži vlagu. Moramo je tražiti mesto, stanište mora biti polusenka I blago kiselo zemljište. Kao što rekoh, ona je sporo rastuća, tek za nekih 10-20 godina može da dostigne visinu do 1,20-1,5 m. Žbunaste je forme I vrlo je lepa I nezahtevna, ali nezaobilazna biljka u našim vrtovima. Kako dosta ljudi ima senovite bašte, ona je za svaku preporuku. Šta znači, njeni kožasti listovi ostaju ovako cele godine, s tim što ako stari, listovi će biti nešto veći, mladi su manji. Ako protrljamo list, dobit ćemo malu aromu I ispušta aromatična ulja. Tako da je Skimija za svaku preporuku sa njenim crvenim pupoljcima, koji se kasnije otvaraju u bele. Što se tiče Skimije, postoji I drugi varijetet sa belim pupoljcima, ali ćemo o njoj neki drugi put. Sada smo odlučili da to bude ova crvena, dekorativna za zimske sumorne dane, da nas razveseli. Su vrbe, saliksi, pendula forme, da. Padajuće. Da, imamo dve sadnice. Ova je praktično koja je spremna za prodaju, ova je prošlogodišnja. Znači, ova je godinu dana starija od ove. I sad imamo ovdje slučaj da ova sadnica nije orezana prošle godine.
Ovo, ja ću pokazati kako to treba da se oreže. Može da se propusti jedna godina, ali ne, nije poželjno da se... Ali ono obično padne do poda, da se, onda i nastavak ide na dole. Jeste, jer vidimo ovde kako na ovoj jednogodišnji imaju lepe dugačke grane koje padaju na dole, a ovde imamo dosta sitnih, nešto, bočnih i tako dalje. Ajde ti priđu ti bliže, lakše da odradi sad. Sad ovako, ovu ćemo orezati. Ova, evo, malo je suva, nije imala dovoljno grane, znači ova grana je jako dobra. I onda ćemo je orezati ovde. Tako da ćemo kasnije imati veću krošu. Da, znači, se dobije neka kišobran forma. Jeste, da se dobije neka kišobran forma. Evo tako, dode. To je to, ovako. I onda na ovaj način ova biljka će dobiti na svojoj širini. A reci mi ovo kad krene, ovako dugo bude lepo vreme pa krene da pupi. Pa evo, ne bi trebalo da je svet. Ne, neće cvetati, sad je već malo i hladnije stalo, vreme. Da, stalo je, tako da malo ćemo tu, ovde dosta imamo ovih grana, nema potrebe toliko. Da se guše, da. Jeste, da se guše previše, tako. To je to. Ovo neka pada na dole i ovo neka pada na dole. Ovo će ovdje da ide mnogo da ide dole. Da, ovo nisam video. Ima ih puno. I ovo je to, da. Ostale su zapuštene. Evo, ovo može iskroz da ide ovdje. Ovo je malo čudno na ovu stranu kreću. Malo čudno, da. Možemo iskratiti pa da se rašire. Ima ovdje dosta ovih sitnih grana koje treba ukloniti tako da dobijemo ove... Da te željene forme. Da ste željenu formu. Evo i ovde. Ali to svaki ima što on treba da upozna svoju biljku, nema ih 50. Da, ovako, to je to. To je to. Ovako, ovde ćemo ovo ukloniti. Ne zameri, bilo da mislim da je ovo ovde jedina koja pade. Da, štrči. Evo nju ćemo skroz dole. Ovako. I tu uvek može fazonira pomalo. Može malo da se skrati i znači ove, imat ćemo u proleće ove mace, da kažem, ajde kad procvetaju, može i tako da se kaže. Onda ćemo ove grane možemo skratiti, tako da ćemo dobiti ovu krošu. Poenta je da ima neka pravilna forma. Jeste, pravilna forma. Ovde je, u ovom delu je sad trenutno dosta siromašna, ali ove grane će nju povući i tako dalje. Tamo ćemo iduće godine više orezati, ovde ćemo pustiti, tako da ćemo to... I uvek ćemo imati ove neke grane koje će se prepliptati i to je to. Kao i u životu, svako ide na svoju stranu i treba se usmeriti. E, a sad da vidimo kako se orezuje ova, znači kad prođu mace, onda samo možemo skratiti ove grane ovako. Evo, na ovu... I to je vrsta vrbe, to je tako jako izdržljivo drvo. Jeste, samo vode dosta. Tako, vode, da, vrba. Eto, to je... Da gledamo uvek rez da pupoljak ide sa spoljne strane. Jeste, da se širi, da ne ide unutra. To je, evo, neko vidi kamera to pogleda. Da. Znači, evo ovako. Evo ovako, ovo. Znači, da pupoljak ide vani, kaka... Evo sad oko. Evo, ovde. Da pupoljak ovaj ide... Spoljno. Znači da je ne orežemo ovde, da ide unutra. Da onda krede da pravi lošije. Da se širi. To je bitno. To se čini sve ko jednostavno, ali sve su to te... Sve se i na kraju se sklopi prava priča. U principu ne može se ništa previše pogrešiti. Ako se pogreši, može da se ispravi. Biljke su u pitanju. Jeste. E, Milane, sad samo isto to. Da. Samo za ovu ustranu formu. Ovde imamo ovu sortu Hakurani Šik i sličan i Flamingo i tako. Malo se razlikuju u boji. Znači, ovo samo ovde slopimo. Kao frizer kad uzme posu. Da, to su bitne dobre makaze. Tako, i posle samo doda malo i to je to. Pa znaš da sad ide i vezuju pletenice. Kod ove sorte šta je bitno? Bitno je da se orezuje nekoliko puta godišnje. Vi sada imate, ovde će izbiti gomile mladih izbojaka. Da, i bit će gužva. Kupci kada dođu kaže dajte mi ona drvo što cveta cele godine. I ona zaista deluje kao da cveta cele godine.
imate mlade izbojke koje su... Koji su šareni, da. Koji su ovako šareni. I sad, kada ova biljka naraste u odnosu na ovu orezanu visinu 10 centimetara, skrati se na pola. I onda opet tako. Opet kreće, da. A možete ovim makazama za orezivanje žive ograde samo to uraditi i to izgleda fantastično. Da, to uvek ćete dobiti i u avgustu i u septembru, naravno ako je zalivate da ima dovoljno vode, praktično biljka koja... Onda može da bude i drvore da bude, može da bude centralna biljka. Po znacima navoda cveta cele godine, u stvari to je samo list. Eto, to bi bilo to. Ovako se Salix orezuje. Ako bi u Srbiji nešto morali da nazovemo pod znacima navoda ostrvo sa blagom, onda ne bismo pogrešili kada bi tu titulu dodelili Staroj planini. Ova planinska lepotica, koja je proglašena za park prirode 1997. godine, područje je sa izuzetnim vrednostima sa stanovišta raznovrsnosti biljnog i životinskog sveta i njihovih zajednica, kao i geomorfoloških, geoloških, hidroloških i hidrogeoloških osobenosti, u kojem je prisutan tradicionalni oblik života i kulturnih dobara. Na Staroj planini nalazi se 1195 taksona vaskularne flore, 51 vrsta mahovine, što u odnosu na nacionalnu floru čini 34% od ukupnog fonda flore Srbije. Ovde se nalaze i tercijarne i endemorelikne biljne vrste, koje su se zadržale u klisurama, a glacijalni relikti i endemi nalaze se na visokim delovima planine. Poseban značaj predstavlja prisustvo ugroženih biljnih vrsta, a njih na Staroj planini ima 147, a tome bi trebalo dodati i da na njenim obroncima raste i 40 biljnih vrsta koje su kao prirodne retkosti na području Srbije stavljene pod zaštitu. Neki od njih su patuljasta perunika, planinska sasa, gorocvet, stepski lužnjak, rosulja, planinski javor, šumski ljiljan ili tresavski kaćun. Staru planinu pokriva biljni pokrivač od 52 biljne zajednice, a njihov raspored zavisi od ekoloških uticaja koji se prepliču na različitim staništima. Bogatstvo vegetacije ogleda se kroz raznovrsnost žbunastih, šumskih, livatskih, pašnjačkih i tresavskih zajednica. Izdvojene su i visinske vegetacijske zone, hrastov pojas, bukov pojas, smrčev pojas, pojas subalpske žbunaste vegetacije niske kleke, borovnice i subalpske smrče i pojas krivulja. Posebnu vrednost čine tresavske zajednice koje se nalaze u pojasevima bukovih i četinirskih šuma na Jabučkom ravništu, Dojkinom vrelu i u predelu Arbinja. Životinski svet Stare planine nije ništa manje fascinantan. Faunu čini 116 vrsta leptira, od toga su 22 novo utvrđene, a 6 vrsta predstavlja glacijalne relikte. 18 vrsta herpetofaune, odnosno 6 vrsta vodozemaca i 12 vrsta gmizavaca, dok je ihtiofauna predstavljena sa 26 vrsta. Fauna sisara zastupljena je sa 30 vrsta, a posebno se ističu tekunica, snežna voluharica, ris i medved. Najveći diverzitet ptica u Srbiji, bivšoj Jugoslaviji i većem delu Balkana nalazi se upravo na Staroj planini, gde su svoje stanište našle 203 vrste. Između ostalih, u Parku prirode Stara planina možete da sretnete gaćastu kukumavku, planinskog detlića, riđeg mišara, sivog sokola, surog orla, tetreba. Zbog svega toga je Stara planina i uključena u registar područja od međunarodnog značaja za ptice Evrope. Spomeničko nasleđe Stare planine, kao odraz duhovnosti i tragova življenja stanovništva, ogleda se u prisustvu tragova praistorijskih, antičkih i rimskih ostataka, kasnosrednjovekovnim manastirskim celinama, mnogobrojnosti pojedinačnih sakralnih objekata. Ne bi trebalo izostaviti i brojne etnoobjekte sa karakterističnim arhitektonskim sklopom za ovo područje, koji datiraju s kraja 19. i početka 20. veka.
Poseban dragulj Stare planine predstavlja crkve Svete Bogorodice u selu Donja Kamenica, 15 km jugoistočno od Knjaževca. Zadužbina je nepoznatog vlastelina i potiče iz prve polovine 14. veka. Ova crkva predstavlja najoriginalniji i najvredniji umetnički spomenik eparhije Timočke. Osnova crkve je u obliku upisanog krsta. Zasvedena je poluobličastim svodom, a njeno kube počiva na pandatifima. Na zapadnoj strani je priprata sa spratom, čiji su bočni delovi nadvišeni kulama. Arhitektura je kombinacija romantike, gotike i moravske arhitekture. Živopis crkve je od izuzetne vrednosti, kako stilskim, tako i ikonografskim. Neki od fresaka su jedinstvene u srpskom srednjovekovnom slikarstvu. Smatra se da su živopis radila dva majstora, a posebno blago čine ktitorske kompozicije i portreti vlastelina sa bogatim detaljima u prikazivanju njihove odežde. Izuzetne umetničke vrednosti su i predstave Tajna večera, Blagovesti, Uspenje presvete Bogorodice i jedinstvena predstava zagrljenih svetih ratnika Teodora Tirona i Teodora Stratilata na konjima, kao i ciklus iz života Svete Petke u južnoj i severnoj kuli. Arheološke istraživanja koja su pratila konzervatorske radove od 1979. do 1981. godine potvrdila su postojanje nekropole sa 70 grobova oko crkve. A zanimljiv je podatak da je prva liturgija posle 70 godina služena 6. aprila 2010. godine. Geološka građa Stare planine ukazuje na to da su se dejstvom endogenih i egzogenih sila zbivali različiti morfološki procesi, prvenstveno fluvijalne i kraške erozije koji su doveli do formiranja genetski raznovrsnih reljefnih obeležija. A jedan od dragulja koje je priroda izvajala je i vodopad Bigar na potoku Bukovski Do, nekoliko kilometara južno od naselja Kalna. Vodopad je visok 35 metara i nalazi se na mestu gde se Bukovski Do uliva u Stanjinsku reku. Na vodopadu Bigar voda se preliva preko laganog rupičastog kamena Bigra, po kome je i dobio ime. Uzvodno od vodopada nalazi se svojevrsna prirodna atrakcija. Više manjih vodopada našle svoje mesto u koritu reke, a tu su i tri jezerca sa bistrom planinskom vodom. Podaci o ovim prirodnim fenomenima su oskudni, s obzirom na to da se nalaze u slabo naseljenom i nepristupačnom kraju. Manji vodopadi, uzvodno od vodopada Bigar, danas su zarasli u travu, a u prošlosti su bili mesto na kojem se sakupljalo mnogo ljudi za praznike i u vreme vašara. Danas je Bigar popularna destinacija za sve ljubitelje prirode, koji odsedaju u nekom od privatnih smeštaja u okolnim naseljima. Za kraj ove, ipak kratke priče o Parku prirode Stara planina, jedna zanimljivost. U Srbiji postoji preko 90 vodopada, a čak trećina njih nalazi se upravo na Staroj planini. Potrebno je samo malo mašte i dobre volje, da nam bašte postanu lepota koja traje i ljubav daje. Gledali ste 61. izdanje Cvetnog kutka. Vidimo se ponovo za 7 dana. Do tada budite odgovorni i svako dobro.